sve to da riješimo, da bude što više izletome i sve. Gledaj, imamo tebe pati. Da, da, da. To je nege visina bila njegova. Ja bih rekla da je nege visina. Kotač ide do tebe sve. Da, da. Tebe plate gdje dolje niže. To je 20 soli vjerovatno bio kotač. Da, sve. Izmetar nije treba štaka. Samo nogari, isto moraju biti sve to. Nemoj se još reći. Ovo je za vozil, za vozil. Ne, za niš. Ha? Ona je jedan film. To nisu rađeni. Ne, ne. Ovo je dječje izračka šta ja platim. Ja sam tamo razumiješ da budemo što više da ispominjamo tamo. Možemo, možemo. Znači da SC metalna konstrukcija. SC. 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 Budemo, budemo, da se dozi slavom, sam ja mislim neki slav. Da, da, treba sam ja danas ići to. Odradili. Ćemo početi. Ali gledaj, ona, ali kažem, nisam opet spontan. Ali baš nije, nema veze. Nema veze. Nema veze. Ni u jednom dijelu. Pa šta, kako su da tako što? Pa šta nisu znali? Krivo, ne, ne, oni su išli na ona HRT-ova, HRT-ov prilogu u TV kalendaru. Vidi se da on vozi Bogu jednom trenutku, ali to nije taj Bog, to je top 2. Top 1 nije nikad imao, on je vrlo kratko samo ovoga. A to je, kako sam shvatila, improvizacija? Total. On je bio, Pero Drbić se vozi. Bilo kad sam njega pitao. Da, pa on je bio kornja. Na kamion 6 tona koji ima nosivost možda nekak 30 tona i išao, ne znam, 15 tona, ne.